šta da kažem, da kažem da sam prezadovoljan nisam, ali s obzirom na okolnosti mogu da kažem da sam zadovoljan, jer je ove godine izašao 51 učenik manje iz 8. razreda u srednje škole nego što je to bilo prošle godine. Tako da sam na osnovu te činjenice zadovoljan. Mi smo prošle godine upisali 91 učenika, a sada 89. Tako da taj udar brojčani na srednje škole smo malo osetili, nismo, i svi profili su ispunjavaju zakonski uslov da budu, da opstanu, tako da ćemo i ove godine imati 4 odeljenja. Neka su odeljenja puna, kao što je turistički tehničar i ekonomski tehničar. Polovično su punjene odeljenja hotelsko-restoratorski i finansko-računovodstveni tehničar. Opet kažu, generalno sam zadovoljan. Problem koji godinama stoji, da je sve manje deca u Pirotu, da svaka škola ima neke svoje prohteve kada su u pitanju obrazovni profili. Sada se postavlja to pitanje koliko je to realno, kažu, počeli od naše škole, pa preko svih škola. Danas je neposredni upis u školama prvog upisnog kruga i sutra. Koliko ja sam vidio u kalendaru, već danas, odnosno sutra, ide drugi upisni krug. To su učenici koji su neraspoređeni. Tako da i tu očekujem možda još par učenika. I opet kažem, ispunili smo zakonske uslovi, četiri će odeljenja biti u našoj školi.